Imam tu čast da vam predstavim čoveka koji je dolazio na Kosovo i Metohiju onda kada je nama bilo najteže. Pitate se stalno kome je posvećena ona pesma koju toliko volite. E pa ja ću vam reći, sa nama je večeras i general Veljko. Pomaže Bog, braćo Srbi i sestre Srpkinje.